z tobą. Osim u teatr za plesanje, wysoka ty meta za żetanie. Halina ty spęta, pusty, pusty modu. Novogodišnja čarolija na gradskom trgu, a u ovoj čaroliji učestvuju i vaspitačice predškolske ustanove Duga. Mi razgovaramo sa Dušicom Nedeljković. Šta ste to pripremili za najmlađe? Danas je na programu pozorišna predstava Gužva kod Deda Mraza. Jeste da je nova godina prošla, ali euforija oko Deda Mraza, oko paketića još ne jenjava, tako da se nadam da će deca uživati i učestvovati u ovoj predstavi. Mi tradicionalno, dramska sekcija našeg objekta priprema novogodišnje predstave godinama unazad i ove godine smo okupile svu decu grada sa seoskog područja i danas evo na trgu za svu decu ovoga grada i nadam se da će uživati. Da li je vaša satisfakcija kada vidite osmeh na njihovim? Kako da ne, kako da ne, kako da ne. Njihovo učešće i njihovi aplauzi nama daju još veću energiju da još više radimo i još više se trudimo. Da li će biti bogat program i u novoj 2024. godini? Naravno, naravno. Nadamo se da ćemo ponovo da pripremimo jednu novu predstavu, možda čak i pre nove godine i da ćemo usrećiti sve mališane ovoga grada. A šta biste poželjali svim mališanima iz Aranđelovca? Prvo da budu zdravi i da imaju puno ljubavi. Ja sam došla sa svojim sestrama. Da li voliš novogodišnje predstave i ovu čaroliju? Da, jako volim. Zašto? Zato što nekako mi ulepša dan i volim tako da gledam da ja naučim nešto novo. Tvoja želja za novu godinu bila je? Da bude sve lepo. Šta si poželjala u ponoć? Klizeljke. Jesi dobila? Da. Zaljubljenu namu, popalo mi izbjeriš kogu kasama.